Dragan Milošević. Ja bih rekao, malo pre sam na takav način počeo razgovori sa Draganom Stanisavljevićem, da smo danas osvojili bodove za ostanak. Pa dobro, može se reći, planirali smo to, znači odradili smo, to nam je iskreno i bio cilj, znači cijelo ove nedelje radili smo na tome, znači ekipu iz Niša smo znali, tu smo negde pojačini, ali mislim da je opet naše iskustvo neko presudilo i da smo prevršili kako. Milenov je ispred vas na tabeli, tako da je ovo ipak pokazalo da imate vrednosti za bolje rezultate. Sigurno da ima bolje vrednost, da imamo više vrednosti i za bolje rezultate, ali iskreno malo smo desetkovani ovim zdravstvenim problemima po nekih igrača, tako da je, ja mislim, ovo i vrhunac ovih igrača koji smo ovdje bili i koji smo danas odigrali. Čestite. Hvala puno.